Jedan naš domaćin je jedva uspeo da malo odomaći svoje urbane devojke, pa je jedva dočekao da im pokaže sve što je njegov rodni kraj ima da ponudi. Pogađajte, to je Vlada koji vodi Cecu i Aleksandru u obilazak Pranjana. Vlado, ovdje je prelepo. Mnogo je lepo. Pa eto, pošto se u seoskim poslovima niste najbolje snašli, ja sam odlučio da vas dovedem da poznate Etno Jeftovića, planinsku kuću za odmor. Prelepo izgleda još odavde i prelep je vazduh i pejzaž. I prepoznao si šta nama treba. To će biti te strane u kojima se vi malo bolje snalazite, pošto ovi pored noćnog života. seljački poslovi vam nisu baš. Pa dobro, mi smo dali sve od sebe sad. Pa dobro. Kako je ispalo? Moj je zaključak taki, sad ćemo, znači da se upoznamo. Može, sviđaju nam se tvoje iznenađenja. Pa eto, nadam se da će biti zanimljivo. Idemo da posjetimo Etno. I ja se nadam, Vladimire, samo se pitam, zar ti ne tražiš ženu koja više radi, a manje šeta? Fenomenalno, totalno. To je pravo selo za odmor. Ali pogled odavde ovako. Da, pogled je... Znači, savršeno. Pogled je fenomenalan. Nenalo. Rešio sam danas da ih dovedem u jedno staro srpsko domaćinstvo, pošto se u ovim domaćim poslovima malo teže snalaze, da dođu da vide kako je se nekad živelo na selu i da vide ambare, znači to sve šta ima tu. Ali za mene je ovo odmor za srce i za dušu. A na moru si bio? Na moru nisam bio, nije imalo potrebe, pored ovake lepote more mi sasvim uopšte nije potrebno. Ni u kom pogledu, ni u smislu. A možda kad bi te odveli, možda bi promenio mišljenje? Pa, kad bi me odveli, ne bi se ja tu bunio. Možda bi otišao, ali do sad nije imalo potrebe da idem, znači. Nisi imao dobro društvo. Tu sam gde sam, da, pa nisam imao zanimljivo društvo. Vidjet ćemo, možda i smislimo nešto, da te odvedemo. Da vidimo da li se promeniš mišljenje ili ne. Pa dobro, za seosko područje sigurno neću, znači ostaću to gde jesam, a na more mogu da odem samo rekreativno. Moje impresije o Etno selu su potpuno predivne, mislim, nikada nisam bila ovde, niti u nekom drugom Etno selu i obično sam negde provodi i lepotu vezivala za more ili tako neke atraktivnije predele, ali stvarno je jako lepo doći ovde sa društvom, provoditi neko vreme, jako je mirno, divan je vazduh. Dobar dan, dobrodošli, izvolite. Imam neke goste. Dobar dan, kako ste jasno, Aleksandra? Ja sam Slobodan Jerković. Sad ja vidim da je Vlada imao plan. U ambijentu Etno sela, u stare srpske običaje, on će pokušati da zainteresuje devojke za seoski život. I bog me, čitavi Pranjani su se uključili u promociju sela. Vladimire, pa tvoja ženidba izgleda pitanje od državnog, seoskog interesa. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Ovo je naša domaćica Kaća. Katarina, jel? Da, Katarina. Hvala. Lijepo. Izvolite. Ma nemoj dugo nešto da mi rastežeš sa tim dogovorom. Ovakve devojke ne bi trebalo ispraviti. Ja, hvala Kaća. Pa želim vam prijatnu kafu. Hvala. Hvala.